Šta je vama Kosovo? Da li ste o tome razmišljali? Baš to ćemo pitati naših 12 sagovornika u serijalu od kojeg je ovo prva epizoda pod nazivom Šta je meni Kosovo? I serijal otvaramo sa mojom koleginicom Tatjanom Aleksić, novinarkom i urednicom N1 televizije. Tanja, kao prvo, hvala što si odlučila da pričaš, s obzirom na to da tebe vidimo samo u ulozi voditeljke, a ne i one koja odgovara na pitanja, pa ajde da kažem čime smo zaslužili to poverenje da ipak odlučiš da gostiš. Prvo da kažem da mi je stvarno izuzetna čast ako ja otvaram ovaj serijal sa ovako, mislim, jednom rečenicom ili naslovom koje možda zvuči jednostavan, ali dosta je kompleksan, ne samo za mene, tebe, već i čitavo društvo. I zapravo mi smo neformalno tebe nazvali i kumom ovog serijala, zato što nekako razmišljajući o tome na koji način, kako da nazovemo, ja sam se setila tvog teksta i delom ćemo o tome pričati, ono što si iznela u tom tekstu, baš pod tim nazivom Šta je meni Kosovo, i neću odmah to pitanje da pitam, to najteže, pitanje neću odmah da pitam, ali nekako ono što, ajde sad znamo se neke 4 godine, ono što je meni prvo neko poznanstvo sa tobom jeste da sam primetila da mi nekako odudaraš od nekih ljudi iz nekog javnog prostora u Beogradu i da o toj temi Kosova nekako više znaš i više se njome baviš nego većina ljudi, ajde da to tako kažem, pa sad, da li je to samo profesionalni izazov ili je taj deo gde ti negde imaš poreklo, tvoja porodica je sa Kosova? Pa, hajde kao da to razdvojimo u 2 dela. Bavim se dosta Kosovom, naročito u poslednjih 2 ili 3 godine, zato što mislim da je to važno. To u suštini nema mnogo veze sa tim poreklom i sa tim vezama o kome ćemo pričati kasnije. Jasno je da je Kosovo ne samo tema u dnevnoj nekoj politici, nego je pitanje Kosova i to je odnosa prema onome što se tamo dešava, je nešto što se provlači, pa evo ja mogu da kažem čitave naše živote. Da je određivalo političke sudbine, političke uspone, političke padove, da je određivalo u nekim trenucima i sudbinu čitave zemlje, načina koji se ljudi koji su u tom trenutku bili na vlast odnosili prema tom pitanju, imalo neke dalekosežne posledice na čitavu zemlju i mislim da je važno i mislim da nije ispričano. Ne mislim sad da nije rešeno, nego da nije ispričano, da ga nismo sami sebi ispričali, da ga nismo ispričali ljudima koji tamo i dalje živi, da nismo nekako u miru sami sa sobom kada je ta tema i mislim da je važno da se o tome govori. Šta će na kraju biti, to je van naše moći, ali mislim da je važno da tu temu držimo u fokusu zbog nas samih. E sad, tokom, kažeš, poslednje 2-3 godine, zato što je bilo dosta tenzija, pa si se više bavila, ali zapravo si se bavila i tekako kroz svoju karijeru i Kosovom i pratila si, mogu da kažem, neke od najvažnijih, odnosno najvažnije događaje u vezi sa tim proteklih već dosta godina tvoje karijere. Koji su to neki, ajde da kažem, događaji koje bi izdvojila, koji si nekako videla kao prelomne, kao da prisustvuješ tom događaju, da izveštavaš o njemu i da kažeš ovo je ja sada izveštavam o nečemu što je istorija, da tako kažem. Pa mnogi su trenuci koji su vezani za Kosovo bili istorijski. Sad ja govorim o nekom periodu od 2000-te na ovamo. Razne su se stvari dešavale u Beogradu koje su bile povezane sa onim što se dešavalo na Kosovu. Neki od tih upečatljivih stvari, teških, zahtevnih je bilo. Neke stvari su bile i nasilne. Setimo se samo 17. marta, nasilje koje posle toga se desilo u Beogradu, paljenje barakli džamije, to se sve dešavalo na ulicama Beograda,
onda smo imali samo formalno priznanje nezavisnosti Kosova, miting u Beogradu, različite političke stranke su se na tom mitingu pojavile, kasnije su od tog mitinga dizale ruke, imali smo tada paljenje američke ambasade, imali smo tada i stradale, to se sve dešavalo pred našim očima. Pričam iz perspektive beogradskog novinara. I možda taj jedan u nizu događaja kome sam eto i lično prisustvovala, koji je to možda odredio politički nekakve stvari, to je dolazak Angele Merkel u Beograd, razgovori sa Borisom Tadićem, njen zahtev da se ukinu paralelne institucije, nemoć odgovor Beograda u tom trenutku i nemoć aktuelne vlasti da se sa time izbori. Mislim da čak u tom trenutku niko nije ni shvatio kakve će biti dalekosežne posledice tog događaja i tog zahteva koje je došlo iz Nemačke prema vlastima u Srbiji. Tad se nekako okreće taj stav Zapada prema ljudima koji u tom trenutku vode državu i okreće se na neku drugu stranu. Bila sam takođe i u Briselu kada je Srbija trebala da dobije status kandidata, kada prvi put nije dobila status kandidata, kada Nemačka to nije dozvoljavala zato što je bilo nasilja na graničnim prelazima, paljeni su prelazi Jarinje i Brnjak, bili su povređeni i vojnici KFOR-a. Nekako se Kosovo uvek provlačilo kroz sve te nekakve i političke sudbine, to sam već rekla, da ne ulazim u priču o Miloševiću. Kosovo je nekako uvek bilo prisutno i uvek je bilo nekako istorijski. Pratila sam i mnoge delegacije na različite pregovore, odakle su se vraćali uvek bez nekih dogovora i uvek se nekako činilo da šta god je u tom trenutku bilo ponuđeno nije bilo dovoljno, ali se ispostavilo da je svaki put nuđeno sve manje. Sećam se, na primjer, kad je odbijen Ahtisarijev plan, kada su rekli ne može Srbija to da prihvati. A sad se mnogi pozivaju. Tako je, i sada su mnoga prava Srba na Kosovu zapravo protiču iz Ahtisarijevog plana i da ga nije bilo, čak ni toga ne bi bilo. Sad, kako je izgledalo izveštavati? Dakle, to je jako emotivno. Kad god se govori o Kosovu, to vrlo izaziva, kao što si spomenula, dovodilo je čak i do nasilnih nekih događaja. Dakle, još uvijek postoji i ta međuetnička mržnja, različite realnosti, da tako kažem, i način različitog gledanja uopšte na tu temu. Koliko je bilo teško izveštavati o toj temi? Da li si nekad imala neke neprijatnosti zbog toga, pokušavajući da nekako radiš samo svoj posao, jel da, budeš novinarka, a ne tako što navijački na određeni način, što se često od novinara očekuje, izveštava. Kako je to, si nalazila taj balans? Pa ovde mnoge teme izazivaju, na njime se emotivno reaguje. Mislim, možda čak iz ove perspektive neko ne bi razumeo način na koji se nekada doživljavalo to kako se izveštavalo, recimo, potrazi za haškim beguncima. Mislim, Kosovo je tema koja je prvo i prati taj čitav mit od kosovskog boja na ovamo, o tome da je to srce Srbije, da je to centar naše kulture, da je to ono što nas čini Srbima, hajde tako da kažem, ili građanima Srbije, da je to nešto duboko u našem biću, praćeno sa dosta nerazumevanja. U onome što se dešavalo 90-ih, svako snosi svoju krivicu, daleko od toga da mi, hajde evo reći ću mi, da mi nismo ni za šta krivi, i odatle ide i to neko nerazumevanje šta se tamo dogodilo i zašto se to tako dogodilo i da li je moglo da bude drugačije. Da bi se, i mnogo nam je važno, a i dalje nismo uspeli da to sagledamo sa svih strana, sa svih aspekata, da se sami sa sobom pomerimo šta je to bilo, gde su i naše greške. Grešila je i druga strana. I mi smo stradali, kad govorim mi, mislim na srpski narod. Stradali smo dosta u tom procesu, ali daleko od toga da smo bili jedini.
I onda je teško, te stvari su uvek onako... Govorimo o tome da nekako, u stvari, da ljudi prepoznaju samo ono što je njihova lična žrtva, a ne ono što je žrtva zapravo i sa druge strane. Odnosno, svako igra svoju ulogu žrtve, a ne prepoznaje da je i neko sa druge strane to bio. Da. I onda kad su takve teme u pitanju to koje su dosta emotivne, onda to izazivaju gde su ljudi imaju nekako jasna ubeđenja o nekoj temi, onda to bude i dosta teško za, ne meni za izveštavanje, ja neko ko se drži pravila profesije, koja stavlja činjenice ispred svega, tebi nije teško da znaš da ispričaš šta je bilo ili kako je bilo, ali uvijek je to pitanje neke percepcije s polja, da li si dovoljno dobar novinar, da li si dovoljno dobra Srpkinja, da li dovoljno dobro razumeš svoju zemlju. I odatle zapravo je krenulo taj tekst o kome ćemo pričati šta je meni Kosovo. Da, kad to kažeš, da li si dovoljno, pošto se lako lepe te etikete, strani plaćenici, izdajnici, ovo ono, kao... Zapravo ovo mi pitanje sada više ide u više smerova, pa šta kao, kad si ti i dobra, ne znam, i novinarka i Srpkinja i građanka Srbije ili kako god to nazvali, kako ti to vidiš? Pa ja mislim da sam i dobra i Srpkinja i novinarka i građanka ove države, da mislim što bi se reklo sve po PS-u, držim se svoje profesije, držim se, što bi se reklo, ustava i zakona zemlje, držim se svega ono čega bi se svako profesionalan, hajde da se držimo posla, kao držao i nemam tu, kako da kažem, šta sebi da zamerim što se tiče posla. Ali činjenica je to, zato me taj tekst jer sam ja pre nego što sam počela da radim na N1, radila sam na 92-ci u ona njena slavna vremena i tamo su ti stalno lepili neki te etikete, strana plaćenica, izdajnica, nedovoljno dobra, ne voliš svoju zemlju. Ja sam nekako stalno u tom nekom mediju koji se pokušava da se drži ili se drži profesionalni standard, da ti stalno nešto lepi neke etikete. Zato što u stvari ne ideš u skladu sa narativom neke političke partije ili... Tako, zato što to nije moj posao. Moj posao nije da pratim narativ bilo koje političke partije, ili bar ne bi trebalo da bude, već da pratim činjenice. Činjenice su svete. Sad, da se vratimo na taj deo koji sam spomenula, da zapravo ti imaš, što sam ja nisam saznala odmah nakon što smo se upoznali, ali ajde da kažem vrlo brzo, da zapravo ti imaš i poreklo, odnosno tvoja porodica, tvoj otac je sa Kosova. Kakva su neka tvoja sećanja u tom privatnom delu i koliko je to... na neki način, ako sam te dobro razumela, to ne određuje tebe u profesionalnom smislu, jer jasno je šta je profesija, ali koliko u identitetskom? Da li ono jeste deo tebe? Pa dobro, svakako jeste. Da se vratimo samo bih htjela da napravim uvod za taj tekst. Šta me je inspirisalo? I to sam ti objasnila da sam ja čitavog kao svog profesionalnog karijere mi neko nešto kao spočitava. I u smislu nekakve to javnosti. I onda su krenuli političari ili jedan političar da stalno govori kako nekome nije stalo do Kosova ili šta vi znate o Kosovu ili baš vas briga šta se na Kosovu dešava ili Kurti radi ovo, a vi baš vas briga i tako dalje. I onda u nekoj emisiji, mislim da je bio baš neki utisak nedelje, nešto Olja Bećković krenula da pita ljude kao šta je vama Kosovo i onda me to inspirisalo da napišem taj tekst o tome šta je meni Kosovo, jer mi kao neki ljudi koji nemaju veze sa Kosovom, mi zbog toga što radim svoj posao, spočitavaju nekakvu vezu sa Kosovom ili to da nisam dovoljno dobra Srpkinja. I onda sam ja tu zapravo napisala to što, mislim, to nije nešto što je sad kao, to je moja lična, intimna stvar. Ali sam eto pod nagovorom prijatelja odlučila ipak to
da napišem. To mene ne određuje kao Tatjanu Aleksić, ali to jeste deo mene. Znači, moj otac je rođen na Kosovu, u jednom selu pored Kosovske Kamenice. On je bio ono postratno dete, rođen je 1948. godine. To je jedan nerazvijeni kraj bio tada, pretpostavljam da je i sada. I mene za taj deo vezuju neke slike iz detinjstva, odlazak tamo sa roditeljima, druženje sa babom i dedom koji su iz ove sad moje kao perspektive, gledam i kada sam bila dete, bilo mi je potpuno drugačije. Ja imam babu i deda s Smederevske Palanke koji su 100 km od Beograda, koji su živjeli u potpuno nekim drugačijim uslovima i ovi koji su bili 400 km od Beograda, koji to je kao dva potpuno različita sveta. I ja u tom tekstu upisujem koliko mi je to bilo naporno i to putovanje. I to da se uvek moralo da se pravi pauza u Nišu, da se jedu ove pljeskavice i uopšte ta slika, kako je to izgledalo, sam način na koji ljudi govore bio drugačiji u odnosu Da, zato što tamo baš u tom delu drugačije govore, da. Pa to sad neko ne može da razume, ali to kad opisuješ, to je potpuno kao da si ušao u neki drugi svet. Ali to jeste deo mene. I onda sam ja u tom tekstu opisala kako je i lično za našu porodicu izgledao ta 99. godina i taj raspad svega. A ti zapravo odlaziš i kada si recimo poslednji put bila sa porodicom, da ste porodično otišli na Kosovo? Pa ovako, to ne bi se znala tačno da ti kažem neku godinu, to je neke rane 90. Posle toga više nije bilo bezbedno, posle toga više samo moj otac da obilazi svoje roditelje. Sad ne mogu tačno da ti kažem da li je to 92. 3. ali posle toga uglavnom ne. I kako je to na to, ti u tom tekstu u stvari opisuješ, ajde kao nekako pokušavam da ne otvorim, da ne preteram, ali ti zaista kažeš u jednom trenutku u tom tekstu da su grobovi zapravo ostali na Kosovu tvojih predaka i to je možda jedan zapravo najemotivniji deo koji sam ja doživela kad si ti meni pričala pre nego što sam pre nego što si uopšte napisala taj tekst i sećam se toga koliko si se lomila jer je uvek osetljivo kad je nešto lično da se tako preda pa javnosti. Ja sam tu napisala i to je činjenica, meni su tamo ostali samo grobovi predaka. Ja tamo nemam više ništa, mislim, imam u nešto, možda nekom kao formalno pravnom smislu, ali u svakom drugom ja tamo više, sem tih grobova, nemam više ništa. Mislim, hajde, vratit ću se da ispričam tu priču do kraja. Ja sad ne znam kako je bilo za druge, ti ćeš možda bolje znati ili možda ljudi koji budu bili govorili u ovom podcastu kako je njime izgledalo ta kraj 98. 99. godine, da li su očekivali da će se to desiti, kako će se desiti. Mislim, ja sam uvijek bila po prirodi neki optimist, iako sam se bavila ovim poslom, sve ko neće valjda. Da. Kao došao Holbrook, spavao u Beogradu, neće biti bombardo. Na kraju je svi znamo, bilo bombardovanja i to su sad ti u tom trenutku, meni su tamo u tom selu koje se zove Čarakovce, kod Kosovske Kamenice, ostali baba i deda. Mislim, ne ostali, tamo su živeli, nisu hteli da prodaju svoju imovinu, jer nekako oni su bili od onih ljudi, zemlja se ne prodaje, iako su bile, naročito 80. godina, velike ponude da to prodaju, oni su bili uzorni, ne, zemlja se ne prodaje, mi to ostajemo. I onda kreće bombardovanje i ti u suštini ne možeš ništa da uradiš. Ne možeš ni da ideš tamo, samo čekaš šta će da bude. I dobro, nekako to sve kao prođe, nadaš se, nema tamo nikakvih kao vojnih objekata, nema ničega, nema razloga da budu gađani, za razliku od nas u Beogradu gde je bilo puno tih ciljeva. I prođe bombardovanje, to je neki, to je već bio neki jun, ili tako? Jeste. Da.
povlači se sve sa Kosova. Moji baba i deda ostaju tamo, da bi recimo moj deda u septembru te godine preminuo. Sad, mislim, bilo je tu nekih priča da su ga isprepadali lokalni Albanci, da su, šta se tu sve dešavalo. Nije to bio razlog, jednostavno preminuo je od srca. Ali ti u tom trenutku ne možeš da ideš na sahranu, njega sahranjuje KFOR. Nakon toga babu dovode u Beograd i ona već u nekom aprilu umire. Kuća koja je tamo ostala je zapaljena, a ostala je samo zemlja koju sad pretpostavljam obrađuju Albanci. Vrlo brzo posle toga, negde sledeće godine u decembru, umire i moj otac. Nekako su svi otišli jedan za drugim. I mislim, kući nema, kažem ti to u tom tekstu, meni su tamo ostali samo grobovi. A opet kažeš to, poreklo ne određuje me kao Tatjanu Aleksić, ali određuje šta? Svakako je deo tebe. Na koji način bi ti rekla da je deo tebe? Jer, zašto te to pitam? Zato što je ideja ovog serijala zapravo da svakome je Kosovo nešto. Mislim, ti imaš poreklo, ali činjenicom da je toliko godina aktuelna tema i da se odražavala na živote ljudi kojima baš nikakve veze sa tim nemaju, pa prosto na koji način tebi identitetski to da li te određuje? Pa dobro, to ja ne bih bila ja, verovatno da nisam tamo odlazila ili da moj otac nije rođen tamo, imala bi možda nekakve potpuno drugačije stavove, poglede na sve, ili možda ne bih ni razumela kako to tamo izgleda. Što je čovek stariji, on verovatno više traži neke odgovore u tome ko sam, šta sam, odakle sam, koliko me to određuje. Ja čitav svoj život sam provela u Beogradu, ali to jeste neki deo mene koji je neodvojiv. Ja sad ne mogu da ti kažem šta je to tačno, gde je, da li je glava, da li je srce, da li je ne znam šta, ali to je tu negde u meni. I mislim, bilo mi je dosta tužan jedan trenutak, mi ne idemo tamo, mislim sad ne, jedno smo kao moj brat i ja preko Google mapa pokušavali kao da pronađemo to selo i tu kuću i nismo, to je sad sve potpuno drugačije izgleda, nisam sigurna da smo, ali recimo eto, važno nam je. Sa ovom činjenicom da ste tražili na Google mapama, onda svakako... Svaki čovjek traži neke korene, kao gde si, odakle si, ko si. Tako da ne znam, verovatno možda sličan osjećaj imaju ljudi koji su izbjegli iz Krajine ili koji ne mogu sad njim to sad kao, koji imaju takvu neku traumatično iskustvo sa tim nekim poreklom. Ovde, hvala Bogu, gde god zagrebeš, da li je Bosna, Srbija, Hrvatska, svuda je neka trauma. Sad, kažeš tad ti je delovalo i komplikovano i naporno i da putuješ i kulturološke razlike odlazeći tamo u Kosovsko Pomoravlje. Da li, što je, ajde da kažem, i u zavisnosti od regiona različite su, postoje isto takođe kulturološke razlike, ali koja su ti kao ta neka sećanja iz detinjstva, šta je šta pamtiš? Kad se setiš, odlazila sam tamo, pa kao šta ti ostaje kao utisak? Pita. A dobro, tamo je baš dobro, da. Da, to. I ja mislim, ne znam, niti sam naučila, niti recimo moje tetke umeju to da razlače pitu kao što je umela moja baba, ne znam, mislim, to su neke tajne sa tog podneblja. U tom tekstu ja pišem i to kako su te kao za neka kao slavlja, kako su se oblačili u neki, to se zove reske. Ja sad ne znam ni kako to da objasnim, to je kao nekakva crna upredena vuna u resama koje se vezuje oko struka i onda na kukovima te rese se mrdaju. To i onda ne znam, taj uopšte jezik, to kao bubanje, goč i bilo mi interesantno, na primjer, za razliku od mojih babi i dede, sad kao pričam stvari što mi pade na iz Šumadije, na Kosovo su moje babi i dede imali
krave koje su zvale kao bivolice, crne krave. To mi je bilo i sa nekim kao šiljastim, kao, da mi se bilo kao wow. Bilo je drugačije. Da. Ali sad je, recimo... Ali mi nije bilo, na primjer, čudno, to je bio deo, na primjer, to kao odrastanja, to, znači nije mi bilo čudno da vidim džamiju, nije mi bilo čudno da vidim Albance, nije mi bilo čudno, to, mislim kad ti nekom tipa zašto su visoke kapije ili ne znam, znači to mi ništa, to mi sve bilo normalno. Da, zapravo si me uvela u ono što sam htela, jer nekako govorimo o tom identitetskom delu i naravno kako je ta tema emotivna i ti si u stvari i u tom tekstu i onome što o čemu razgovaramo identifikuješ se kao Srpkinja zapravo, jel? Pošto identitet je dosta kompleksna stvar, ali nekako često se to izjednačava da onda to podrazumeva neku vrstu isključivosti prema drugima, drugome, drugačijem, ukoliko, ne znam, govori drugi jezik, ukoliko je druge vere ili koliko si to, kakav ti je bio odnos kroz vreme u odnosu na to, recimo Srbi, Albanci, kompleksni, ili kako ti je izgledalo u detinjstvu i kad si spoznala kompleksnost tih odnosa? Pa ne, apsolutno nikakav kao nekakav problem, niti mi je to ikada kroz vaspitanje predstavljeno kao da postoji bilo kakvi problemi između Srba i Albanaca. Pričamo o svom ranom detinjstvu, to je sve bilo kao nešto normalno. Ovi žive ovde, ali ovi žive jedne pored drugih. Mi smo ipak malo zakačili to, ja sam 76. godišnje, mi smo ipak zakačili malo i tog komunizma gde smo mi zapravo odrastani u tome, vaspitavani u tome da smo mi svi isti. Da nije važno da li smo Srbi, Hrvati, Albanci, da je to tek došlo negde s početka 90-ih, da je to... Neki od nas smo stvarno na to ostali imuni. Ne kažem da smo svi, ali nije mi to nikad bilo, niti mi je to predstavljeno u porodici kao nekakav kao problem ili da to nije tako. U tome su uopšte nešto nije... Tek 90-ih kad kreću ti pravi problemi na Kosovu, tek onda zapravo shvataš šta je tu. I šta u tom trenutku shvataš zapravo? Šta u tom trenutku primećuješ kao tada, u stvari tada još uvijek ne radiš kao novinarka, ali kako ti izgleda ta situacija u kojoj se već, da tako kažem, stvara atmosfera za konflikt, gde izlaze sve neke frustracije jednih i drugih. Kako si na to gledala? Pa dobro, ja sam sad tad bila, mislim, dosta mlada, nisam tome pridavala neku kao veliki značaj. Više mi je bilo interesantno, ako ćemo pravo, ono što se dešava u Beogradu, u Srbiji, razne demonstracije, političari, to mi je više bilo interesantno nego ono što to međuetničko. Imala smo, na primjer, kao prilike možda da vidim da neki ljudi možda u mojoj okolini koji se nisu prezivali Neić su možda i počeli da imaju neke probleme s početka 90-ih, ali to je recimo na tome se... I ne znam, srednja škola si, onda u nekom trenutku razred se sa, ne znam, 20 i nešto dolazi do 40 i nešto, jer su utočište u Srbiji morali da pronađu recimo ljudi iz Bosne ili Hrvatske. I koliko da li si se bavila uopšte tim kasnije posle, kada već, postaješ novinarka, tim međuetničkim odnosima i da li si mogla, na koji način si, da to tako formulišem, prepoznavala trenutak kada treba možda da posvetiš pažnje jednima ili drugima i u tom konfliktu da imaš i izbalansiranost i da prikažeš prosto i kompleksnost tih odnosa, ali i patnje ljudi koje su bile realne i koje su bile očigledne i koje su bile sastavni deo tvog izveštavanja. Pratila si i suđenja za ratne zločine, pratila si, dakle, mnogo toga kroz svoju karijeru. Kako si
identifikovala kao novinarka moment da nekako osetiš da ovi su sada slabi i treba njima više posvetiti pažnje? Pa, s obzirom da sam radila tamo gde sam radila sam na 92, ja sam se najveći deo, kada pričam o tim stvarima, iako to nije bio moj primarni fokus, ja sam se uvijek više bavila politikom, političkim novinarstvom. Dosta sam se bavila i nekako to mi je bilo važno da se u srpskom narodu ili sa ove druge strane, ili ajde narodi nisu krivi, nego da se pronađu odgovorni i da odgovaraju oni koji su počinili neki od najstrašnijih zločina na ovim prostorima koji su počinjeni recimo kad je reč o bošnjačkom narodu ili uglavnom i dosta sam se bavila time haškim beguncima, gde su, šta su, zašto nisu uhapšeni. To mi je bio nekakav mislim, a kada sam se bavila time, bavila sam se uglavnom s te strane, a onda nekako, sad na primjer mislim da trebamo da se bavimo onom što se dešava na Kosovu, ali kada je reč o srpskoj zajednici, da je ona sada ta koja je ugrožena. Ako smo do skoro trebali da insistirali smo da to na kraju ništa nije ni sve razrešeno. Šta se tokom 90-ih su uradili oni koji su bili vojska ili policija i koji su činili zločine nad drugim narodima. Mislim da je sada malo vreme da se kao javnost fokusiramo na to kako žive Srbi na Kosovu. Sad, kada kažeš da baviti se unutar, dakle oni koji su u, recimo, ime, ne znam, srpskog naroda ili predstavljajući se kao patriote, nešto učinili, kad se baviš tim temama i kada neko kaže da, ali ti si izdajnica, šta ti kažeš na to? Pa dobro, kažem da nisam izdajnica. Mislim, ne znam namjerno kažem na taj način, zato što se obično ljudi koji se tim stvarima, kada smatraju da je ta tema važna, kada na nju ukazuju, onda se smatra da nisu mislim, ne smatraju to građani, nego neko takav narativ servira, a šta je tvoj odgovor na to? Pa mislim, ne znam šta, ja sam uvijek se trudim da radim svoj posao kako treba i što bi se reklo prema pravilima profesije. Meni nekad dođe da kažem kao, dobro, a šta je tebi Kosovo? Šta ste vi, gde si ti bio, šta si ti radio sve ove godine? Šta si ti učinio nije nekad dovoljno samo duvati u nekakve trube ili držati nekakve vatrene govore, nego stvarno treba da se svako od tih kao političara koji su imali nekakvu ulogu, pritom ne mislim na nas građani, mi smo samo, ja sam samo evo recimo ispričala kako izgleda kad je reč o moje porodici, kako to izgleda kada se visoka politika poigra sa tobom, kad ne možeš, ne odlučuješ ti, nego odlučuju drugi o tebi. Svako od njih treba da se zapita šta je on ili ona uradio u posljednjih 20-30 godina. Pa da vidimo kao gde smo, šta smo, ko smo, ko je grešio, ko je odgovoran. I sada šta misliš, donekle si rekla, ali šta ti je sada kao novinarki najvažnije kada je Kosovo u pitanju? Pa meni su uvek kada je Kosovo u pitanju važni ljudi. Ja mislim da teritorija bez ljudi malo vredi. I mislim da treba da bude fokus na tome da ukazujemo na to i ako možemo da pomognemo ljudima koji sada žive na Kosovu da imaju osnovna ljudska prava. Ne više od toga. Da mogu slobodno da šetaju ulicom, da mogu da ostvaruju svoja sva moguća prava bez da budu u nekakvom strahu. Mislim da je u 21. veku obaveza naša da ukažemo da postoje naši sugrađani koji nemaju osnovna ljudska prava.
Ne govorimo ništa van nekakvih posebnih tretmani ili nekakav, ne znam, luksuzan život, nego samo da se ne plaši da izađe uveče, da zna da će dobiti pravdu pred sudom, da može da se obrati nekoj instituciji, da ne brine kada pošalje dete u školu ili vrtić. Znači, samo ono najosnovnije, nešto dostojno čoveka. I šta je tebi Kosovo? Šta je meni Kosovo? Pa Kosovo je deo mene, to smo već pričali, na način na koji sam opisala. Kosovo je, a nismo se dotakli isto, to je važno za naše kulturno nasleđe. To je manastir Srpske pravoslavne crkve. To je osim ljudi, to je možda najveća vrednost tamo. O tome se dosta malo se govori, to osim onome što se dešava u Dečanima. To Kosovo, znači, što se tiče mene, deo mene uvek će biti, jer je to genetika. Što se tiče Srbije, problem koji mora da rešimo, ako je problem, što se tiče mene još kao lično, to ja ću se truditi stvarno s profesionalne strane da izveštavam o svemu ili da pričam o onome što se tamo dešava, da bi ljudi koji tamo žive imali nekakav život dostojan čoveka. I da napokon zajedno odemo u Dečane. Može, dogovoreno. Morala sam ovo da sad ispred kamere kažemo da bi to realizovali, pošto već duže vremena planiramo. Tanja, hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Tatjana Aleksić, kuma ovog serijala, bila je i prva gošća emisije Šta je meni Kosovo. Vi razmislite da li vam je nešto i šta vam je Kosovo.